Dobar dan i dobrodošli na kanal Uradi sama ideje za kreativce. Danas pravimo makarone sa piletinom i pečurkama. Brzo se spremaju, a veoma su ukusne. Ukoliko se još uvijek niste prijavili na kanal, a ne želite da propustite nijedan recept, prijavite se sada. Za početak dodajemo ulje i puštamo ga da se dobro zagreje. Iseckamo jednu glavicu crnog luka i stavimo da se dinsta. Kada je luk porumeneo, dodat ćemo piletinu iseckanu na kockice. Naseckamo šampinjone i dodajemo piletini. I dok nam se šampinjoni krčkaju zajedno sa piletinom, kuvamo makarone po uputstvu sa kesice. Posolite po ukusu. A zatim i pobiberite. Dodajte origano. Ili ako imate italijanski miks začina, možete njega dodati. Odličnog je ukusa. Dodajte pavlaku i mešajte da se ukrčka. Neko dodaje brašno da bi se više zgusnulo, ja ga izbegavam i više volim ovako. Naseckajte mladi luk. Servirajte prvo makarone, pa dodajte piletinu . Narandajte kačkavalj i dodajte mladi luk . On jelu daje poseban ukus . Nadam se da vam se recept dopao. Vidimo se neki drugi put. Ćao!